Dobar dan i dobrodošli svi vi ljubitelji drugorazredne košarke i ja sa vama na najavu play-offa Evrolige. Ovo će biti jedna brza najava s obzirom da su svi koji prate Evroligu i tekako u materiji, ali da bacim malo nekih predikcija, mojih prognoza i nekih interesantnih možda uglova iz kojih gledam ove 4 utakmice koje ćemo da gledamo, to jest 4 playoff serije koje ćemo da gledamo. Već smo potrošili nekih 7 meseci gledajući i prateći tu drugorazrednu košarku, što da ne i da malo ovekovečimo početak play-offa jednim kratkim, brzim videom i jednim uvodom u najlepši, realno najuzbudljiviji deo sezone. Prvo bi mogli samo da pregledamo parove, čisto da se podsjetimo ko je zaboravio, verovatno nije niko, ali što da ne. Znači imamo Olympiakos Monako, Valencia Panathinaikos, Real Hapoel i Fener Žalgiris. Olympiakos je kao prvi dobio po svemu sudeći najlakšeg protivnika, što i nekako ima smisla. Ekipu koja je morala kroz 2 utakmice play-ina da dođe do play-offa, to je Monako koji onako u nekom prelaznom periodu, možda čak možemo da kažemo i rasulu, najavljuju se radikalne promjene, možda čak i gašenje kluba, i to sam pročitao iz nekih izvora koji nisu toliko beznačajni, tako da je veliko pitanje u kakvom pre svega mentalnom stanju Monako ulazi u ovu seriju. Protiv Barse su izgledali odlično, ali čisto sumnjam da je to zbog njih, to je više zbog Barse koja je stvarno bila jedan uljez u tom play-inu. Ne znam na koju magiju je dobila Zvezdu i to je možda do Zvezde više nego do Barse, no da ne dužimo o Monaku, kažem opet, bila bi neviđena jedna senzacija da Monako uspe da izbaci Olympiakos iz play-offa po svakom mogućem nekakvom parametru, zdravorazumnom, statističkom, kakvom god. Olympiakos je neviđeni favorit, kladionice kažu 1.18 je kvota za da Olympiakos dobije ovu seriju, taman negde koliko to je i u mojoj glavi, ja bih rekao možda čak i više. Možda su čak i veći favoriti. Druga serija, Valencia Panathinaikos, serija koja najviše, čini mi se, polarizuje mišljenja pratilaca Evrolige. Valencia koja je imala fenomenalnu regularnu sezonu, završila na drugom mestu, dugo bila čak i prva, barabar tu sa Fenerbahčom maltene do kraja, kad je malo popustila. Potpuno specifična ekipa za evropske uslove, jedna od retkih ekipa gde svi igrači imaju nekakvu ulogu, ne samo nekakvu, nego važnu, minimum 10 igrača je onako na, evo mogu i to i da vam pokažem, znači evo ako uzemo poslednjih 10 kola, pogledajte minutaže, znači najviše ima Taylor ni 25 minuta, ako to uporedimo s njihovim protivnicima Panathinaikosom, evo vidite da imaju 3 igrača koji su iznad 25, Nan maltene na 30 minuta, povredom Slukasa koji neće igrati, što je po meni pojačanje za Panathinaikos, čak će se i povećati minuti nekima od ovih igrača, ali poslije ćemo da ulazimo u te detalje. Znači Valencia je jedna potpuno specifična ekipa, rekao bih anti-evropska ekipa, koja igra u tom sistemu i ta rotacija se zna unapred. Nikad nisam bio ljubitelj toga, međutim, gledajući Valenciju i kako je ta ekipa koncipirana, u tom slučaju to ima smisla. Taj način igre u tom slučaju ima smisla, da ti nemaš jasno izraženog lidera, jasno izraženog najboljeg igrača, već svi imaju neku ulogu, to onda očigledno može da funkcioniše. Šta kažu kvote? Kvote kažu da je pobednik serije Panathinaikos 1.70, a Valencia 2.20 plaća. Po meni je Valencia favorit, vidjet ćemo šta će da bude. Dalje ćemo u videu obraditi svaki od ovih parova pojedinačno. Onda imamo seriju Real Madrid-Hapoel, Hapoel koji nema prednost domaćeg terena, igra u Bugarskoj.
mišljenja sam da je ovo najjednostranija serija, čak i više jednostrana od Olympiakos Monaco, gdje je Real i situacijom i kvalitetom u svakom smislu daleko iznad Hapoela i ne bi me čudilo da ih možda i počiste sa 3:0, pogotovo ako uzmemo u obzir da Hapoel nema tu prednost domaćeg terena koja bi bila velika, s obzirom da bi u tom slučaju Real morao da leti u Izrael i tamo bi atmosfera stvarno bila izuzetna, tako da mislim da je tu Real neverovatan favorit. I četvrta serija, nisam rekao, pobjednik serije Real, 1.35 kvota, čini mi se ogromna kvota, iako je mala, ogromna je, jer mislim da Hapoel zaista nema nikakve šanse. Posljednja serija, Fenerbahče, Žalgiris, verovatno najneizvesnija, ne zato što je kvalitetom najneizvesnija, već zato što je u Fenerbahče upao u neviđen kanal krajem sezone. Samo sekundu jednu. Kao što vidite, evo sad ćemo to da pokažemo. Fenerbahče u Euroligi, možda je bilo tu, evo još, znači počela je ta crna serija porazom od Zvezde u Beogradu 13. marta i oni su od 13. marta do 16. aprila, znači za mjesec dana ostvarili jednu pobjedu protiv Milana kod kuće, jedva. Pa vi vidite u kakvom je stanju Fenerbahče, pritom tu imali i nekakve, evo vidite, poraze od Esenilera, to su neke ekipe po Turskoj koje ja ne znam, ok, Bursu znam, ali izgubiš i od Burse, neki stvarno onako bizarni porazi Fenerbahčea, a sve to iz situacije da je Fenerbahče bio ubedljivo najbolji u Evropi, svi su mislili to je to, Šaras je opet spakovao ekipu, oni će da uzmu 2 za redom, možda i 3, ko zna, ne može im niko ništa jer su bili daleko najbolji na tabeli u Euroligi, tipa 3 ili 4, možda i 5 pobjeda iznad drugog mesta, ali eto, takav jedan sunovrat na kraju sezone, mnogi misle da je u pitanju bilo obaranje forme. Šta znači obaranje forme? To znači da se pojačaju treninzi, da se manje pažnje pridaje rezultatu na utakmici, već se forsira uigravanje nekih akcija koji će da se koriste u ključnom delu sezone i ne mari se za poraze. Na kraju mogu da kažem da to nije ispalo ništa tragično po Fenerbahče, jer je Fenerbahče završio četvrti, ima prednost domaćeg terena, isto ko što bi imao da je prvi, igra sa Žalgirisom koji nije na papiru ništa teži protivnik od Hapoela, Panathinaikosa ili Monaka, ali stava sam da nije tako lako u sportu samo izlaziti iz jednog moda i ulaziti u drugi, da je tako lako jednu očajnu seriju preokrenuti i napraviti je u pobedničku. Vidjet ćemo, možda me Jasikevičius, kako bi rekao, možda dokaže da je taj moj stav bio pogrešan i da je to moguće. Svakako smo svedoci da gomila trenera u Evropi je znala fantastično da tempira formu, ne samo u ovom sportu, nego i u drugim sportovima. Međutim, ovakav jedan ekstreman slučaj loših rezultata pre svega, ne samo forme, nekad mogu da se uzmu rezultati, da budu dobri rezultati i kad ne igraš ti toliko dobro, onako malo ih na nekakvo jedinstvo, na gurku, izvučeš neki rezultat, oni nisu uspeli, znači to je bilo izuzetno loše, to su bili uglavnom izuzetno ubedljivi porazi, preko 10 razlike, tako da mislim da je Fener u mnogo većem problemu nego što očekuju gledalci. Tako da, eto, to su nam parovi, sad ćemo da prođemo manje više kroz svaki od njih, malo detaljnije, ne nešto specijalno. Ono što sam hteo da vam pokažem jeste taj defanzivni rating. Šta ću da objasnim šta je defanzivni rating? Defanzivni rating je na 100 poseda protivničkih koliko poena bi primila ekipa. I okej, vi kad pogledate ovu tabelu, to su nijanse, vamo namo, međutim, kad pogledate ko je ušao u playoff, Fener, Valencia, Olympiakos, Real, Žalgiris,
Hapoel, Monako, Barcelona, Panathinaikos. Bez Barcelona. Monako, Panathinaikos. Znači, Panathinaikos je tu uz Monako, da kažeš, jedina ekipa iz tog donjeg dela, mada mislim da je Monako čak na i on u gornjem delu. Znači, od prvih, koliko je ovo, 5, od prvih 11 imamo 8 ekipa koji su u play-offu, ovi ostali koji su lošiji bili u tom defanzivnom ratingu, niko nije dohvatio play-off. Šta to znači, bar meni, jel, da odbrana i dalje ima u košarci, ne mogu da kažem primarnu ulogu. Promenila se košarka, šut za 3 poena je postao toliko jedna osnovna stvar koju svaka ekipa mora da maksimizuje, da neguje, sve u redu. Međutim, i dalje, vidimo i u NBA-u, gde Oklahoma i Boston dominiraju, gde su to odbrane koje su stvarno na nekom neverovatnom nivou, vidimo da je isto i u Evropi. Evo Valencia i Olympiakos imaju isti defanzivni rating, a delo je da su ekipe potpuno dijametralno suprotne, gde je Valencia igra za celu klasu brže, recimo, od Olympiakosa. I okej, naravno da onda ona prima malo više poena, ali na nekih 100 posjeda kad se to dovede, to je isti kvalitet odbrane. I evo vidite, činjenica je da prvih 5 ekipa koje su kvalitetom najbolje odbrane su u play-offu, kao što sam i rekao dok smo gledali Barcelona Zvezda, meni je misterija kako je Zvezda uspela da ne pobedi makar Barcelonu, a posle verovatno i Monako, ali ok, domaći teren je velika stvar u Euroligi, ali vidite ovde da su Bayern i Zvezda jedine dve ekipe koje su tako trebalo, jel, da budu u play-offu po tom defanzivnom ratingu. Bayernu ću da pripišem jedan katastrofalni ofanzivni rating kao razlog zbog kog nisu tu da jesu, a Zvezdi samo nemogućnost da se pobede utakmice koje su morale da se pobede, u smislu gde je Zvezda bila ogroman favorit. Znači, utakmice kući protiv Makabija, kući protiv Partizana, kući protiv Bayern Minhena, timova koji su već bili eliminisani, Zvezda je tu napravila sebi ceo problem i Zvezda bi sa te 3 pobede bila na 24 i čini mi se sa boljim međusobnim skorom od Fenerbahča imala prednost domaćeg terena. Ne je bila u 6, imala prednost domaćeg terena. Što bi i imalo smisla kada opet, jel, pogledamo defanzivni rating Zvezde, top 6, tu je ona sa tim ekipama koje su najjače. I eto, tu kažem, ovime nekako i potkrepljujem svoju tu tvrdnju da je Barsa najgora ekipa tu bila i da nisu imali to svoje mesto u top 10, a kamoli da dobiju Zvezdu pa da oni kao imaju neku šansu protiv Monaka. Tako da eto, jedna velika propuštena šansa Zvezde, hvala Bogu, jel? I tako da to bi bio jedan samo ugao koji sam hteo da pokažem, gde je jasno da je odbrana i dalje nešto što rešava košarkaške utakmice, košarkaške sezone, titule, šampione, šta god, odbrana je i dalje kralj. Mogli bismo da pogledamo samo u kakvom su zdravstvenom stanju ekipe. Vidimo da je Maodolo pod upitnikom, u Žalgirisu po meni ne tako važan. Svakako očekujem kao jednu generalnu činjenicu u ovom play-offu da svih 8 ekipa dodatno skrate rotaciju. Mislim, Monako ne može više da je skrati. Znači, Monako uopšte više ne može da skrati rotaciju, oni su na 8,5 igrača već neko vreme od kad je otišao Spanulis i to je dalo fenomenalne rezultate, što je i logično da da. Pitanje je samo do kog momenta tih 8-9 igrača mogu da fizički iznesu ritam od 3 utakmice ili 2 utakmice nedeljno, ali da je to efikasno, izuzetno efikasno. Pominjao sam, jel, u početku videa primer Valencije gde oni to malo drugačije rade, ali su drugačije i koncipirani. Oni nemaju Mikea Jamesa, oni nemaju Daniela Tajsa, oni nemaju Alfa Dialloa, igrače koji mogu da odigraju po 35 minuta bez problema i da budu na visokom nivou tih 35 minuta. Iako mi je Mike James jedan od najneomiljenijih igrača na svetu u svim sportovima, svakako je činjenica da on nosi taj Monako godinama.
i da može da igra i te minute i da nosi taj teret. Valencia je malo drugačije koncipirana, pa to nije baš tako. Ali za sve ostale ekipe koje imaju jednu jasnu hijerarhiju u ekipi, to je uvek bolja solucija nego da igraš sa 12 igrača. Tako da, kao što rekoh, Maodolo, evo da vam pokažem, Maodolo je, jel se vidi se Žalgiris, Maodolo je jedini pod upitnikom, svi ostali su zdravi. Evo možemo da pogledamo kako je izgledala zadnjih 10 kola ta rotacija, 11 kola ta rotacija Žalgirisa. Lo je bio na nekih 17 minuta, ja mislim da bez problema tih 17 minuta mogu da se bace na Brezdejkasa, Giedraitisa, Nigela Williamsa Gossa i Silvana Franciska. Neće da se oseti njegov izostanak, ako se uopšte desi izostanak. Vidite ovdje po ovim nekakvim ocenama, mogu bi ovo da uvećam, tako je, vidite i po ovim nekim ovdje statistikama, opet ti ratingzi, defanzivni, ofanzivni, ovdje je više u pitanju kako utiče koji igrač na ekipu. Vidite da je Žalgiris najbolji ofanzivno kad je Maodolo na terenu, ali da trpi defanzivno. I sad koliko god da je ova net razlika ogromna od 16 poena, znači da su na Maodolom za 16 poena bolji, opet stavit ću akcenat na to da će da se smanje obruči, da će da se skrate ruke u play-offu i da će biti bitnije možda imati fenomenalnu defanzivnu petorku na terenu nego ofanzivnu, tako da eto, po meni Žalgiris i u slučaju izostanka Maodoloa manje više kompletan i ide onako s punom snagom na Fenerbahče. Čini mi se ima šansu, jel, istorijsku, ja ne znam kad je posljednji put Žalgiris bio na Final Fouru. Samo da vidimo. Ja ne znam kad je Žalgiris posljednji put bio na Final Fouru. Da li je to bilo baš sa Jasikevičiusom? Season by season, evo ga, kaže. Ili on tu i... da, sa Jasikevičiusom. 2018. bili su na Final Fouru. Posle toga ništa. Pre toga posljednji put Final Four, to jest, a ne, ovo je neko drugo takmičenje. Znači, eto, otkad je osnovana Euroliga, jedan ceo Final Four Žalgirisa sa Jasikevičiusom. Sad imaju priliku protiv Jasikevičiusove ekipe da ponove taj uspeh. Mislim da im je ovo prilika koju oni čekaju kao najveći praznik mogući. U Žalgirisu se neće raditi, u Kaunasu se neće raditi, verovatno je proglašeno vanredno stanje, da kad se serija vrati iz Istanbula, da ceo grad, ako ne i cela država, budu usmereni prema jednom cilju, a to je da Žalgiris dobije te dve utakmice i da li prođe ili ode na majstoricu u Istanbul, vidjet ćemo već. Mislim da Žalgiris ima šansu, da je jedini od ovih outsidera koji zapravo ima šansu. Što se tiče Fenera, naravno nije to ista ekipa od prošle godine, nema Gudurića, nema Hayesa Davisa, nema još nekih tu rol igrača, su izuzetno bitni igrači za Fenerbahče. Pokušali su nekakvim zamenama da to popune. Mislim da je Jan Tunen pokazao da je dosta tanko pojačanje, mislim da je Horton Tucker pokazao da je fenomenalno pojačanje, iako možda brojke to ne kažu, ali on meni deluje ovako na oko kao jedan od najboljih igrača u Euroligi. U sred sezone su doveli Nanda De Coloa, za kojeg je Šaras mislio da će da mu reši gomilu nekih ofanzivnih problema, i jeste to, kao što i vidite, kao što brojke kažu, jeste to izgledalo bolje sa njim. Znači, posle Jan Tunena najveći rast ofanzivnog rejtinga na terenu, međutim to se nije pretvorilo u pobjede. Opet kažem, ostavit ću prostor za to neko obaranje forme koje svi pominju. Meni to ne pije toliko vodu, smatram da je to jako teško kontrolisati na taj način, što kažu flip a switch, baš teško ekipu izvesti iz jednog lošeg perioda u dobar tek tako preko noći. Vidjet ćemo da li će to biti moguće. Kao što vidite, jedna dosta izbalansirana rotacija u posljednjih
11 kola, ako to prebacimo na cijelu sezonu, vidjet ćemo da je to otprilike, jel? Ako stavimo ovdje ima ovaj filter od minimum 20 utakmica, tu se onda ne pojavljuje Dekolo, ali eto, ako gurnemo Dekoloa u ovu rotaciju umjesto recimo, ne znam, Birsena ili Bostona ili Bitima ili koga god, tu onda fali još minuta i to znači da bi morao Fener da igra s jednom jako širokom rotacijom. Ja ne znam koja je Šarosova ideja i šta će on tu da odigra. Znam da je Hall odigrao neke strašno bitne minute prošle sezone na Final Fouru, da je uz Gudurića bio igrač koji je bio ključan za njihovu titulu, a da ove sezone na lopti mnogo više imamo Horton Tuckera i Wade'a Baldwina. Da li će on da se vrati Hallu kojem provereno može da veruje ili će da ostane sa novim igračima, vidjet ćemo, jel? Na nivou sezone to izgleda ovako. Kao što vidite, defanzivno mu je najbitnije da mu je na terenu Nicolo Meli, i to na poziciji 5, naravno, jer je na poziciji 5 slabiji od Spartaka i Subotice Šaras. Birč, Bakot ili Bejkot i Birsan, i ovdje ga nema, nije odigrao dovoljno utakmica, ali onaj Brazilac Silva koji čak misli da je povređen. Chris Silva bolje što je povređen, mislim to je skandal kako loš igrač. Tako da vidjet ćemo šta je spremio Šaras, vidjet ćemo da li je to bilo obaranje forme. On ima odličnih 12, odličnih 10, da li će da ih spusti na 10, vidjet ćemo. Ako spusti na 10, mislim da će da ima mnogo bolju šansu protiv Žalgirisa. Ako iskristališe svojih 10, možda još bolje i 9 igrača, da će moći da izgura to protiv Žalgirisa i da dobije. U suprotnom, ako se puno raširi rotacija, ako se ne bude znalo ko je gazda, ako uđe u nekakav tu prazan hod Nando De Colo i Wade Baldwin, u smislu kod koga će da bude lopta, ko će da organizuje, jer naravno da je bolje da organizuje De Colo, a ne Wade Baldwin, koji je navikao da je lopta stalno kod njega, a kad je lopta stalno kod njega, on tu loptu ocarini, bude 20 sekundi kod njega, ekipa izgubi ritam. Jedna velika štetočina, iako zna ponekad da se zapali, da odigra dobro i da malte ne dobije samu utakmicu. Mislim da Wade Baldwin kao primarni ball handler i kao glavni igrač ne može da osvoji Euroligu. To je neki moje viđenje ove serije. Ja bih rekao kao prognozu, kao jedino iznenađenje, to jest jedinu pobedu outsidera u ovom play-offu, Žalgiris 3-2 dobije tu petu u Istanbulu. Jako se to rijetko dešava, mislim da će pritisak koji je neverovatan od strane publike u Istanbulu da pojede ovu Šaracovu ekipu koja nije spremna. Biberović nije spreman, dobio je mnogo veću ulogu ove sezone, Jantunen nije spreman, Wade Baldwinu ne verujem ništa, a ako Wade Baldwin bude na 30 minuta i lopta bude stalno kod njega, ja tu vidim šansu za jednu pismenu ekipu Žalgirisa koja zna da te uguši odbranom, zna da ti spusti ritam i da te uvede u utakmicu sa malo poena koju onda oni znaju da dobiju. Eto, daleko od toga da je to sad neki zicer i da ja predlažem da to neko recimo igra ili šta god na Žalgiris. To je jedino iznenađenje koje ja vidim i nekako ne dozvoljava mi, sve ono što sam video u posljednjih mjesec dana mi ne dozvoljava da tipujem na Fenerbahče. Eto, to je otprilike ta serija. Idemo jedno mnogo kraće objašnjenje i kraću najavu u Pirej, Olympiakos, Monako, maltene po svemu za klasu jači Olympiakos, po dužini rostera, po glavnim igračima, po jednoj tradiciji, po sezoni koju imaju iza sebe bez ikakvih problema, finansijska situacija koja je fantastična, prvi su, nisu se umorili, Monako imao 2 krvave utakmice protiv Panathinaikosa i Barse, iako je protiv Barse djelovalo lako, pred kraj je to upalo u nekakvu tenziju. Svakako to kad igraš s kraćim rosterom iziskuje mnogo više snage nego inače i mislim da Monako apsolutno nema šanse da prođe ovde. Dao bi možda tu jednu pobedu kod kuće gde je Monako bi dao jednu pobedu kod kuće zato što predviđam jedno opuštanje Olympiakosa
tu neku svečarsku atmosferu gde se već dobila serija posle 2-0 iz Pireja i jednu s kontra strane rasterećenost Monaka kojem će da se opusti ruka i krenut će da ulazi svašta nešto, a Olympiakos svakako zna da upadne u ofanzivno probleme i da će eto Monako da iščupa tu jednu. Moj predlog za ovu seriju je 3-1 za Olympiakos, vrlo lako to može da ode u 3-0, apsolutno ne vidim drugu pobedu Monaka. Evo možemo da pogledamo ko su tu ključni igrači na nivou sezone. Vezenkov na laganih 28 minuta koji će otići u vis kad je u pitanju play-off. Tyler Dorsey, mislim Vokap i dalje tu jedan fenomen košarke, čovjek koji igra play-a, ne može da šutne ništa i ti znaš da ne može da šutne ništa i onda se samo desi nekakav napad gde ti odigraš fenomenalnu odbranu, ostane on sam i ti si u fazonu do jaja, ostaje Vokap sam i on tresne tu trojku i toliko te ubije u pojam, zato što je to čovjek koji lošije šutira nego 50% ljudi na ulicama Srbije, običnih ljudi, tako da eto, a defanzivno je potpuno nenormalan koliko je moćan, tako da on je tu i verovatno će biti još dugo tu. Verovatno će biti još dugo tu kao jedan nosilac igre. Milutinov, koji nema neku specijalnu statistiku, ali vrlo verovatno je uz Tavaresa najbolji centar u Evropi. Postoje tu nekakvi centri koji imaju fantastičnu statistiku, međutim kad dođe taj play-off, kad dođe ta završnica, uglavnom su tu Real i Olympiakos i uglavnom su tu Milutinov i Tavares. Tako da to je neka petorka Olympiakosa, Vokap, Dorsey, Fournier, Vezenkov, Milutinov, koja stvarno deluje zastrašujuće, a onda kad pogledate koga imaju sa klupe, gde je tu Peters, gde je tu Papa Nikolau, McKissick, sad ne znam uopšte da li će ikakvu ulogu imati, Tariq Jones, Seban Lee, mislim oni imaju 15 igrača, od kojih bi 15 igrač verovatno u Partizanu i Zvezdi imao mesto u petorci. Tako da mislim da Vorda da ne zaboravim naravno kao šesto igrača koji krpi tu defanzivno sve što može da pokrpi. Ne mora puno da se priča o ovoj seriji, da se objašnjava. Stvarno je Olympiakos ogroman favorit. Ogroman favorit. Ako uđemo, evo da vidite rotaciju Monaka, posljednjih tih nekih... Šta je majstore? Evo ga. Posljednjih 10 utakmica, jako skraćena rotacija, Diallo, Strazel, Blossomgame, James, Okobo, Tajs, Kevarius Hayes, Mirotić neće igrati, Begaran je ušao tu u rotaciju, Nedovića nema u rotaciji, Tarpeja vrlo retko. Znači, to je 8 igrača, eventualno 9 igrača i oni to igraju iz sve snage. Koliko će imati snage da se suprotstavim Olympiakosu, koliko kvaliteta da se suprotstave Olympiakosu, vidjet ćemo baš teško. Tu će morati neko čudo da se desi da oni dobiju recimo 2 utakmice. Ja ih iskreno ne vidim. Mislim da je 3-1 za Olympiakos, jedan potpuno realan rezultat, možda čak i 3-0. Tako da idemo dalje na seriju Pau Valencia. Valencia malo upala u nekakve zdravstvene probleme, međutim nije to njima nekakav veliki problem. Valencia u jednoj jako širokoj rotaciji, gde imaju ta četiri igrača na lopti, Montero, Badio, Moore i Thompson, i oni svi maltene igraju isto. Mislim, jako je specifično. Oni su izuzetno agresivni s loptom i napadaju match-upove i mismečeve izuzetno agresivno. U 5., 6., 10. sekundi napada prave višak, izbacuju loptu, svi šutiraju za 3 poena, centri se ne libe da šutiraju za 3 poena, imaju te radilice na 3 i 4 pozicijama, Taylor i Roivers, znači jedna ekipa potpuno izbalansirana, maltene u svim segmentima igre, svašta preuzimaju u odbrani, potpuno jedna anti-evropska, rekao bih, košarka, u pozitivnom smislu, ne u nešto negativnom smislu,
Da li će to raditi protiv Panathinaikosa? Ja mislim da hoće. Pao i Valencia su odigrali nedavno utakmicu koju je Pao baš morao da dobije, a Valenciji nije toliko bilo važno. Utakmica se završila 18 razlike za Valenciju, to je toliko bilo lako. To ni u jednom trenutku nije delovalo da uopšte liči na pobedu Panathinaikosa. Naravno, evo kao što vidite, ključni faktor po meni u sezoni Panathinaikosa jeste neigranje TJ Shortsa. Mislim da je TJ Shorts najbolji play u Evropi. Mislim da je Ataman napravio grešku karijere što ovaj tim nije gradio oko njega, a ne pokušao njega da gurne u ovu ekipu i da napravi od njega samo još jedan šraf u ekipi. Mislim da je to stvarno ga koštalo bar jedno 10 pobjeda. Shorts je igrač koji potpuno menja sve uslove na terenu, niko ne može da ga brani, specifičan je, fenomenalan asistent, fenomenalan mid-range ima, čak i sa svojih metar i po, neverovatno dobro napada koš i završava na obruču, tako da čak mislim da bi Nunn i Osman i Hayes Davis i svi ostali igrači bili mnogo bolji sa njim na terenu, jer on sve otključava, on svima sve olakšava. Sličnu grešku je napravio sa Kevinom Panterom Željko Obradović, gde je pokušao od Kevina Pantera, koji je vrhunski egzekutor, da napravi organizatora igre, crtica egzekutora. Ti si njega samo iz jednog elitnog nivoa spustio na jedan prosječan nivo. Slično je uradio Ataman ove sezone sa Nanom, jer nije verovao Shortsu. Napravio je od Nana igrača koji ima previše loptu kod sebe, što je Nanu teret, nepotreban teret, i time je ne samo Nanovu sezonu, koji će da ima svoju statistiku, nije problem, ali sezonu svih igrača limitirao maksimalno, jer nije isti protok lopte, nisu isto kvalitetna rešenja kad je lopta kod Nana i kad je lopta kod Shortsa. Ne samo Shortsa, nego nekog sposobnog playa. Što s Lukas, da se dohvatimo i toga, odavno nije. Znači, onog trenutka kad je Olympiakos postao šampion Evrope, tad je Lukas završio karijeru. Iako zvuči smešno, Lukas je možda bio čak i bolji od Nana na tom Final Fouru, možda je bio ključan igrač. Igrači tih godina uglavnom udare u zid i tako propadnu. Znači, uglavnom to nije neki gradacijski pad. To je uglavnom preko noći, ti ne možeš da veruješ kako je moguće da je to sad, to je Kostas Lukas, to je elitni kec, možda najbolji u posljednjih 10 godina u Evropi, sve u redu. Kostas Lukas je daleko ispod nivoa Panathinaikosa. I desilo se, eto, neke nebeske sile tom Atamanu pomažu godinama, ja ne znam, ja čak njega i gotivim, ali to je neverovatno koliko on sreće ima. Lukas ne igra, pitanje je da li će uopšte igrati u celoj seriji, Ataman neće imati izbora i morat će da mu igra Shorts kao primarni play, osim, samo da vratim na sebe, osim ako ne bude dovoljno lud i glup Ataman i da gurne Nana i Granta na loptu, a da skloni Shortsa sa terena i da mu on igra recimo neki 10 minuta, u tom slučaju ja bih sve što imam stavio na Valenciju. Znači, ne bude li mu Shorts primarni kreator i ne bude li igrao preko 25 minuta, 22, ajde da kažeš, ali budu li Nunn i Grant stalno na lopti i oni bili zaduženi za kreiranje, a da Shorts bude nekakav tu epizodista, ja uopšte ne mogu da zamislim da oni pobede Valenciju. Kakva god bila Valencija. Mislim da u tom slučaju Panathinaikos potpuno sebe uništava. I gledao sam te utakmice kad su mu u tim ključnim ulogama Nunn i Grant, ne ključnim, nego kreatorskim ulogama, to stvarno deluje tužno. Oni deluju kao ekipa koja ne može da izmisli sebi šut iz 10 poseda, nemaju nijedan normalan šut. Tako da eto, u tom kontekstu mislim da je Valencia favorit u ovoj seriji. Mislim da je Lesor nije više Lesor. Hayes Davis nije Hayes Davis, ona iz Fenera. Osman je pogodio jedini on u formi u kakvoj treba da bude, međutim evo vidimo da je on upitan. Ako ne bude igrao ni Osman, to je već veliki problem za njih. S druge strane, Valenciji Pradilje i Mur će faliti ako ne budu igrali, ali oni to imaju kako da nadoknade.
i moja prognoza za ovaj duel bi bilo 3-2 za Valenciju, gde bi domaće ekipe pobedile svaku utakmicu. Mislim da Valencija možda neće imati snage da u takvoj atmosferi i takvom pritisku kakav će da bude u Atini da izgura neku pobedu, ali da kad se bude serija vratila u Španiju, da će oni tu utakmicu da dobiju na bolju igru, na kvalitet i na činjenicu da se Panathinaikos toliko muči i da toliko glavnih igrača nisu u formi. Iako znam da je favorit na kladionici pao, za mene je favorit Valencija. I da se dohvatimo posljednjeg match-upa, a to je Hapoel Real. Mislim da je Real apsolutni favorit. Za mene najveći favorit za osvajanje. Mislim da će Real da na kraju sezone bude šampion Evrope. Kao i uvek, ušli su u najbolju formu pred kraj, kad treba. Svi su im nekako magično ozdravili, jedini u Evropi nemaju ni jednu jedinu povredu. Evo vidite kako izgleda rotacija njima u posljednjih 10 utakmica. Sačuvani svi. To će biti verovatno rotacija od 10-11 igrača. Scariolo zna ponekad i da izbaci nekoga iz rotacije ako taj igrač prilično loše uđe u utakmicu. Mislim, mogućnosti za Real su stvarno neverovatne sa ovim rosterom. Čini mi se da nemaju ni jednu slabu tačku, da su ofanzivno i defanzivno pokriveni u svim pozicijama, da imaju gomilu lidera koji su sposobni da u nekim ključnim momentima ponesu ekipu, da slome protivničku seriju, da odigraju dobru odbranu, da pogode težak šut. Ne vidim ni jednu jedinu slabost u ekipi Reala. Vidim neke slabosti u ekipi Olimpijakosa. Smatram da su to dve najjače ekipe trenutno u Evropi i da će verovatno igrati, ako to bude, ne znam, nisam siguran za taj dalji raspored i žreb, da li to ide, da li je to već odlučeno, da li idu pobednik Olimpijakos Monako na pobednika Fenerbahče Žalgiris. Ako je tako, onda stvarno očekujem finale Olimpijakos Real, ali i tu već vidim Real kao jednu ekipu koja je zrelija, koja je to puno puta osvajala. Ovi igrači su to osvajali. U Olimpijakosu ne znam da li ima jednog šampiona Evrope. Trener je pod neviđenim pritiskom, jer taj Barcokas je uzeo tu Dudinu ekipu kad je uzeo i osvojio to jednom, ali to nije bila njegova ekipa, svi znaju da to nije bila njegova ekipa, a on je sam, ove njegove generacije su se nagubile bitnih utakmica, tako da eto, tu bi u tom eventualnom finalu bi dao prednost Realu, ali da se vratimo na ovu seriju, Hapoel nema šta da traži. Mislim, ja ne znam šta treba da se desi da bi ovaj Hapoel mogao da ugrozi Real. Oni stvarno imaju mogućnosti neke ofanzivne, pogotovo na beku sa Micićem, Bryantom, Chrisom Jonesom i Blakeneyem, da daju milijardu poena. Malcolm i Wainwright su strašne radilice, na centru imaju 3 centra, na njihovu žalost sva 3 centra su im maltene isti, to su atletski moćni centri koji ništa ne mogu na postu. Mislim da će morati da tu on se odluči za dvojicu, da ne rotira on previše. Smatram da je Motley tu najgori igrač, potpuno nepouzdan. U sred sezone su doveli Kessler Edwardsa i Levi'a Randolpha, tu je bio u rotaciji u nekim kombinacijama i Jamadar, mada on, mislim da je i Tudis shvatio da on nema neku tu ulogu koju može da ispoštuje i brzo ga je sklonio iz te neke rotacije. Možda bi dao jednu pobedu Hapoelu čisto na i Tudisa i na ofanzivne mogućnosti nekih ovih igrača, da se recimo oni zapale tu jednu utakmicu a da i Tudis pogodi taktiku za tu jednu utakmicu i eto da prevare Real za jednu pobedu. Više od toga stvarno ne vidim, tako da rekao bih 3-1 za Real ili 3-0 za Real. To mi je
To mi je neka predikcija što se tiče, neka prognoza što se tiče ovih serija i u tom slučaju na Final Four bi po onome što, ja kapiram, otišli Olympiakos, Valencia, Real i Žalgiris. S tim da, eto, malo je divlji taj pik Žalgirisa, ali hoću da ispoštujem svoju teoriju i priču koja traje već mjesec dana, da je mnogo teško ekipu uvesti svesno u nekakav kontraritam, pogotovo rezultatski, što je uradio Fenerbahče, ako je to uopšte uradio, i onda je vratiti u nekakav šampionski flow. Na konto toga moj pik ovde ide na Žalgiris. Tako da, eto, to mu dođe to iz mog ugla. Večeras smo celo veče zajedno na streamu. Uključit ću se na početak utakmice Burg-Bešiktaš, evo samo da vidite raspored. Uključit ću se na početak utakmice Burg-Bešiktaš, čisto malo to onako da ispratim. Zanimljivo je, eto, finale Evrokupa, ne moramo baš, ako uvoliko gotivimo i pratimo drugorazrednu evroligašku košarku, ne moramo baš i ovu šestorazrednu iz Evrokupa, ali eto, čisto malo da se pogleda, jer svakako će jedna od ove dve ekipe do godine igrati Evroligu. Brzo ćemo mi tu preći na Fenerbahče i onda ćemo pratiti evroligaške utakmice plus PSG Bayern München kao nekakav centralni događaj večeri. Po meni finale pre finala, dve najbolje ekipe u Evropi, Bayern u malo boljoj formi, Bayern koji nema nikakvu dubinu, ima nekih 13 igrača, evo vidjet ćete koji je povređen, nisu to nekakvi igrači, ali Guerreiro, Mali Karl i Gnabry su povređeni, oni bi možda mogli tu da uđu da pomognu. Tu je Alphonso Davies kao nekakva zamena koja je moguća, Nicholas Jackson, ali jako siromašno na klupi. Međutim, ovih 11 kojih je spakovao Vincent Kompany stvarno deluju stravično jako. Bayern nije ovako igrao od Flika i titule šampiona Evrope. Kane je verovatno najbolji igrač na svetu. Olise i Diaz nisu normalni. Kimmich i Pavlović maltene ceo teren pokrivaju. Po uzoru na City ili City po uzoru na Bayern. Svakako Vincent Kompany je učenik Pepa Guardiole i puno toga je uzeo od njega. Na bekovima nema bekove. Laimeri je nekakav hibrid beka, zadnjeg veznog, čega god. Može da igra na obe strane, iako desnonog igra levo, igra šta god. Stanišić koji je više možda centralni igrač, štoper ili zadnji vezni na beku. Slična situacija, kažem, kao u Cityu, gde čak i u Arsenalu, jel? Još jedan Pepov učenik, gde bekovi nisu bekovi. Potpuno jedna ekipa kojoj ne možeš ništa, koja je u stanju svakom da da jedno 4-5 komada, igraju tako ultra ofanzivno, prime oni te golove, ali klade se na to da će daju više od tebe. Vidjet ćemo da li će to moći protiv mašinerije PSG kojem verovatno, nije sad to zvanično, ali verovatno će da fali Vitinja. To je mnogo veliki nedostatak, koliko god kad se pogleda ekipa PSG-a deluje da ne može da bude nedostatak u ovakvom sastavu bilo ko i da svako može da se nadoknadi. Međutim, čini mi se da je Vitinja ključ svega onoga što oni rade uz Dembelea, najveći ključ, i da će on tu da fali, ali opet, naravno, bilo bi potpuno nenormalno i suludo otpisivati ili prognozirati protiv Paris Saint-Germaina. Što se mene lično tiče, izbegao sam taj par i u današnjim predlozima, izbeći ću ga u svakom slučaju, jer ja nemam predstavu šta ovde može da se desi. To su dve ubedljivo najbolje ekipe na svijetu. Meni je drago što ne igraju finale, jer imam dve utakmice da gledam, Paris Saint-Germaina i Bayerna. Mnogo drago. Kad bi to bila jedna utakmica, od tog finala se napravi i cirkus i čeka se na to finale. Ovo će da budu dve utakmice fantastične, da se vidi ko je najbolji u Evropi. Da li će da osvoji, ko to zna. Pitanje uopšte s kim će i da igraju u finalu.
Fudbal je čudan sport, pogotovo na jednu utakmicu, ali meni je jako drago stvarno što će ovo da bude dvomeč, a ne finale. Tako da eto, mogu da gledam 2 najbolje utakmice na svetu umjesto 1 najbolje utakmice na svetu. Ima tu gomila nekih pitanja koje mene zanimaju, na koje ću da dobijem odgovor već večeras. Kako će Bayern da brani to PSG-ovo čuveno čišćenje sredine, za one kojima je fudbal malo više interesantan i sa te taktičke strane. PSG ima te neke ulaske u igru gde sva 3 vezna odu iz sredine, da li napred, da li sa strane, a onda jedno od krila, da li Doué ili Dembele ili nekad i Kvaratskhelia, mada on najređe, ali Doué i Dembele, oni se spuste iz dubine u taj deo koji je očišćen, zato što to je Enriqueov način da se bori protiv sumanutog čovek na čoveka presinga koji igraju sad skoro pa svi, koji se pokazao kao stvarno najefektivniji način da se bori protiv tog ulaska u igru kroz pas, koji manje više sve ozbiljnije ekipe igraju. I mislim, kome da dođe pas od tog golmana ili od tog štopera ako su svi igrači pokriveni na metar po terenu, i pogotovo ako ih juriš svuda po terenu, ako štoper nema problema da špica juri do 30 metara na suprotnoj strani. Tako da PSG je našao nekakav način, Enrique je našao nekakav način da se bori protiv toga, a to je to čišćenje sredine, gde mu svi vezni igrači nestanu iz sredine terena i onda spušta krila ili neka špica, ali najčešće krila, i onda oni kupe loptu, kladeći se na to da taj bek ne može baš sumanuto da juri čoveka do suprotne strane terena ili jako u sredinu, jer bi time onda ostavio stranu, a to ništa ne funkcioniše da ti nemaš Mendes i Hakimi po strani, gde taj bek mučeni, jadni bek protivnički, ako isprati Dembelea skroz u sredinu, on ostavlja praznu livadu Hakimiju da ode tamo i da te nagradi i da ti ne znaš gde se nalaziš. A ako ga ne isprati, onda će Dembele da ostane sam u sredini terena gde nema nikoga, i onda on ima vremena i prostora da se okrene licem golu, i onda je to kataklizma, mislim, ti onda baš ništa ne možeš. Jer on trči pravo na tebe, brži od tebe, bolji je dribler od tebe, ima 4-5 opcija koje idu u gol, koji su svi neverovatno opasni. Doué, Barcola, Kvaratskhelia, Mendes, Hakimi, Fabian Ruiz, da ne idem sad sve da ih nabrajam. To je fantastičan način, jedan s kojim se Enrique bori protiv tog presinga, a to delom omogućuje i to što jedini na svetu ima 2 nenormalna beka koji su u napadu krila, a nisu bekovi. Hakimi je tehnički i fizički, a krilo, klasično krilo, a ima taj motor u sebi, to pluća i srce ima da se pojavi 76 puta na utakmici u korneru i da se vrati i da pokrije sve nazad. Opet, sve je to deo cijele jedne mašinerije, gde on kad ne može da se vrati nazad, kad ne može fizički da stigne, tu su Vitinja, tu je Joao Neves. U tom kontekstu mislim da će malo morati konzervativnije da odigraju jer nema Vitinje, ali možda i Luis Enrique ima dovoljno poverenja u Zaire Emrija da on može to da pokrije, pogotovo sa te desne strane, da čuva leđa na neki način Hakimiju, slično nešto kao što je radio Henderson u paru sa Trentom, koji je bio primarna kreativna snaga Liverpoola, a Henderson kao vezni igrač, pogotovo bez lopte, bio zadužen za zatvaranje te desne strane. To što se tiče PSG-a, Bayern nema nikakav kadrovski problem što se tiče 11, eventualno bi neke dodatne povrede napravile veliki problem, ali što se tiče ovih 11, način na koji Bayern rešava manjak prostora u sredini je neverovatan. Tu treba da se skine kapa kompaniju i njegovom stručnom štabu. On je poslednjih godina znao da izvuče Musialu, Kimiha, Olisea, bukvalno na poziciju beka na terenu. Znači, evo, ako možete da zamislite šta se ovde dešava, gde u posedu lopte bi trebalo da je Olise jako široko, Diaz jako široko, da Kane i Musiala okupiraju ovde tu neku sredinu i da jedan od bekova svakako uđe
da invertuje unutra, dok bi Kimih ili Pavlović bili taj peti igrač napred. Međutim, ovde, u ovom delu terena, nema više prostora ni za koga. Jednostavno, fudbal je nemoguće igrati i kreirati iz centralnih pozicija nekakve bivše desetke ili osmice ili ne znam čega. Nema vremena. Nekad je, pre samo 5 godina je imalo duplo više vremena za te igrače, sad nema ni toliko. Sad je to katastrofa. I onda da bi to rešio, da bi Kompany gurnuo loptu u noge svojih najkreativnijih igrača, on je išao do takvih ekstrema da Tah i Upamecano potpuno rašire. Znači oni malte ne stoje na poziciji bekova. Bekovi su napred, a između njih ne uđe ni Kimih, ni Pavlović, znači ne uđe zadnji veznik ko što se dešava recimo sa Zubimendijem ili sa Rodrijem ili sa, ne znam, De Jongom, koji dođu po loptu između dva štopera, što je sad već godinama standardna neka priča, i Busquets je to radio pre 15 godina. On je Musialu spuštao između dva štopera, pre nego što se Musiala povredio, sad se vraća, nije on u idealnoj formi, ali bit će, jel? On je njega spuštao između dva štopera. Zašto ga je spuštao između dva štopera? Jer Musiala kad ima loptu okrenut licem prema protivničkom golu, pa makar bio i na svojih 30 metara, ti njemu ne možeš ništa. On 1 na 1 rešava bilo koga na svetu. Znači, uopšte nije bitno koji igrač. Ako tu stvarno ima malo prostora, a kad si, između dva štopera imaš puno prostora, pa čik ti, kao neki Dembele, koji je tu centralni igrač presinga, ili Due, kogod da bude od njih dvojice, centralni igrač presinga Paris Saint-Germaina, zaleti se na Musialu. Jer lako je pritiskati štopere protivničke i izazivati paniku igračima kojima nije prirodan dribling. A ti se zaleti na Musialu, onda on napravi višak i ti one sekunde kad je napravljen višak, tebi je pressing puko, ti moraš da se povlačiš, jer ako se ne povučeš ti imaš frontalno te napadaju, biraju gde će da te napadaju, jer su ekipe danas toliko efikasne u trenucima kad pukne pressing da je to smešno. Neki tamo Dženova će da te nagrdi ako ti pukne pressing 5 puta na utakmici. Znači da ne pričamo o Bayernu iz Minhena. I onda tebe to povlačenje Musiale, ne samo Musiale, nego svih tih najkreativnijih igrača koje ima Bayern, to njihovo povlačenje u delove terena gde postoji prostor da se stane i da se razmisli, da se odigra ili pas, neki perfektan opasan, ili da se driblingom rešava situacija, time Kompany natera ekipe da se povuku. A to je cela poenta. Znači, cela poenta ulaska kroz pas u igru jeste da te nateraju da ti budeš u bunkeru, jer je onda rizik njihov smanjen na minimum. Ne možeš ti da daš gol iz bunkera, ljudi misle na što je lako, bit će kontra iz bunkera, jeste ti treba pretrčiš 80 metara na drugu stranu. A oni imaju Upamecana i Jonathana Ta koji će da te stignu gde god da si. I plus imaju Neuera koji bleji na 40 metara i svaku loptu preseče. Znači ti ne možeš da im daš gol, ako si u bunkeru. Baš teško. Samo možeš da ih ugroziš presingom, kao što im je i Real dao golove maltene sve iz presinga iz Bayernovih grešaka. Ali kao što sam rekao, i Kompany i Enrique su našli neke izuzetno unikatne načine da se bore protiv visokog presinga, protiv markiranja čoveka i vidjet ćemo, ja sam neverovatno željan da vidim tu utakmicu i da vidim koja će tu škola, ali ne ni škola, nego čija će ideja da bude bolja i čija će ideja da pobedi. Tako da eto, čeka nas fantastična utakmica, radujem se što su dve i budite večeras na live-u da to gledamo zajedno. Ostavit ću link, ne znam da li ovde ili ovde, nisam još to naučio gde će tačno da ide, ali na kraju videa će ići link za live gde možete da kliknete zvonce, da ne zaboravite da dođete kad bude to počelo. Gledamo Euroligu, gledamo Ligu šampiona, fantastičan jedan sportski dan za sve nas zavisnike od tog te vrste dopamina, gledanja vrhunskog sporta, ne tako vrhunskog kad je u pitanju Euroliga, ali gledanja evropskog vrhunskog sporta i ništa, nadam se da se vidimo večeras u što većem broju. Like, share, subscribe, bacite neki komentar ako se ne slažete s nečim što sam rekao, ako imate vi nekakve ideje, daleko sam ja od nekakvog eksperta da je to sad upisano u kamenu što pričam.
rado bi poveo nekakvu raspravu ili debatu u komentarima ako neko ima drugačije viđenje svih ovih situacija. I to bi bilo to. Hvala na pažnji. Vidimo se večeras.